velikog problema sa nedostatkom mesta za parkiranje, Užičani se sve češće susreću i sa velikim gužvama u saobraćaju. Deo ovog problema rešen je izgradnjom prvog kružnog toka, očekuje se da će saobraćaj biti ubrzan i posle određenih izmena saobraćajne signalizacije. Ovde je urađena jedna kompleksna analiza od strane konzorcijuma iz Novog Sada, gde su sagledani svi aspekti saobraćajne signalizacije, kako vertikale, tako i horizontale, gde su dati optimalni predlozi za postavljanje nove saobraćajne signalizacije koja će doprinijeti ubrzanom toku saobraćaja, koja će doprinijeti usmerenom toku pešačkog saobraćaja. Najviše izmena odnosi se na najfrekventnije gradske ulice, i to ulicu Dimitrija Tucovića, Nikole Pašića, Kralja Petra. Znači, u smislu, kao što ste već videli ranije, u smislu smanjenja broja pešačkih prelaza, ubrzanog saobraćaja, protoka saobraćaja glavnom ulicom, smanjenja broja pešačkih prelaza u ulici Nikole Pašića, videli ste kod tehničke škole Radoja Ljubičića, smo imali dva pešačka prelaza na 10 metara, na Rajkovskoj pijaci dva pešačka prelaza na 5 metara itd. Studija predviđa i određene izmene po pitanju smera ulica. Recimo, ulica koja ide prema plaži sad će biti jednosmerna ulica koja će imati jednu traku za parkiranje, koja će napokon osloboditi trotuarski prostor za pešake koji idu prema plaži na pešačanje. Ulica Kralja Petra će krenuti sa jednosmernošću. Ipak učesnici u saobraćaju ne treba da brinu jer se promene neće desiti preko noći. I sada će kompletno prolećno obeležavanje ulica ići po novoj studiji, postavljanje novih saobraćajnih znakova, izmena saobraćajnih znakova, izmena režima saobraćaja. Znači, ništa se neće uraditi preko noći, neće se ljudi, naši sugrađani neće biti iznenađeni odjednom da izutra ustanu da je sve promenjeno. Znači, postepeno ćemo menjati, primenjivat ćemo studiju postepeno, ali ćemo, znači, u narednih par meseci kompletnu studiju primeniti. Intenzivno se radi, dodaje Vujović, na projektima novih kružnih tokova. Ideja je da svuda gde to dozvoljavaju mogućnosti, imovinsko-pravni odnosi i tehnički profil puta, bude urađen kružni tok, naravno u saradnji sa stručnjacima i Putevima Srbije.